Ovo je ono doba godine koje je stvarno lepo i kada svojim dragim ljudima kupujete neke sitnice. Meni je omiljena doba godine. Da. Ti znaš kako sam ja Da. uzbuđena kada Da. dođe ovaj božićno-novogodišnji period. Svratili smo do galerije, do body shopa, kupili smo par krema. Rekla mi je, osim ovih poklona za novu godinu, obavezno uzmi nešto što će ti biti novo za naš budući stan. Znači, novo ide u Novo, stan. Ne novo. može ništa korišćeno. Kupili smo poklone za mamu Čehu, za Seada, za nas same. Tako, kupili smo sami sebi poklone. Da, i tako, idemo dalje. Imamo još mnogo poklona da kupimo. Ovo je Tek samo jedan početak. mali deo. Posle uspešne kupovine obavezno dođemo u Luf na sladoled. Mi je realno najveći sladoled. Najveći sladoled. Evo nas kod Kineza i došli smo da uzmemo, da dokupimo ukrase za Jelku. Mislim da prošle godine Ajde falilo da je se vidimo. ukrasa. Čekaj, Ovo se su bili mora da dokupiš. srebrni ili Mora. beli sad? Su bili srebrni ili beli? There's something that happens with sleigh. There's a ringing when December ends, when the children are singing, yeah. Merry Christmas, baby. Mislim, ljubavi, da smo zaslužili da idemo na jedan pošteni burek. Dva bureka sa sirom. Za ovde, jel? Da, i tri jogurta. Ne, posipali ste, nema potrebe. I kako je vruć? Jel vruć? Ja. Napad. Počnemo da treniramo, obećavam. Aha. Džabe treniraš. Mama! Mamice! Doći da vidiš, kupila sam ti ukrase za Jelku. Vidiš što su lepi ovi. Anđelčići. Lepi su, lepi. Danas kitimo Jelku. Ne može. Što? Danas ne. Što? Samo što sam usisala. Ne, mora danas. Sve sam Danas lepo... ili nikad, bre. Znaš šta radiš sad? Lepo skineš Jelku odozgo, Sava skine Jelku, a ti ideš usisivačem i usisavaš iza, Ne, okej? Od gore do dole. Od gore do Kiti dole. ćemo ja ispred kuće. Ja nosim, ti usisavaš. Moraš da je skineš od da to mrziš Pa da radiš. bacit ću preko terase. Dobro veče. Ja došla po tebe da Dobro idemo, veče. po Jelku. Po Jelku? Da. Evo samo da popijem čašu vode, posle ručka. Ajde, kreni. I idemo. Da Ajde. kitimo Jelku. Kitimo Jelku. Ajde. Ovako. Stavi je ovde na ovo čebenci. Čekaj da sklonimo. Mama je brzinom svetlosti odrla gore da usisa. E, sada da izvadimo ovo što smo kupili danas. Jao, još mašnica, pa da li sam ja normalna? Kako vam ide? Ima ovde prostora puno, vidiš? Da. Ali dobro, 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 a? Sada sledi jedno kuvano vino. Da, sa... Karanfilićem. Karanfilićem, dobro. Pazi što si rekla. Evo, samo da pokažem da ispunjavam svoje obećanje. Čekaj, čekaj, još uvijek nisi napravila. Kad budeš napravila i sipala nam u čaše, e, onda mogu da kažem da si ispunjala svoje obećanje. Znači, na litar vina ide 250 ml vode. Medveđe krvi. To je recept. Krvi, čekaj da probam, da vidim da li je ovo dobro. Napiću se, nemoj. Naravno, ništa nisam uradila kako treba, ali nema veze. Prvo treba da se stavi šećer i voda, da se to rastopi, ali ja sam sve to stavila džuture. E, da nazrijemo. Baš me zanima kako je ovo ispalo. Super će da ispadne. Ne znam za vas, ali mi svake godine uzmemo novi tefter i tu pišemo kome šta kupujemo, koji pokloni su za koga i šta pravimo od jela za Badnji dan i za Božić.
Danas je shopping day with mama. Hi. Evo, nalazimo se ispred metroa, druge moje omiljene prodavnice pored Lidla. Tako da idemo da kupimo danas sve što nam treba za badnji dan i za Božić. Završili smo kupovinu u metrou, prehladno mi je. Htjela sam da vam snimam šta smo sve kupile tamo, ali nisu mi dozvolili da snimam. I uzeli smo prvi poklon, to jest mama je kupila tati telefon. Uzela je S10 Plus Samsung. Adriana kada parkira auto, to izgleda ovako. Treba izaći iz ove rupe. Sada treba isprazniti auto. Sada sve ovo treba odneti u zamrzivač. Ove paketiće ćemo da sklonimo negde da niko ne vidi. I onda ih treba spakovati. Sad ću vam pokažem šta sam to kupila. Ovo je period godine kada se najviše novca troši na hranu. Ovde imamo ribu šarana. Imamo škampe, imamo dagnje. To mogu da jedem i volim da pravim rižoto. Imamo ovaj losos, imamo ove očišćene rakove, imamo lignje, mislim da smo preterale. Šta je ovo? Ovo je hobotnica očišćena, dimljeni losos, ovo je bilo na akciji u Lidlu, tako da smo uzele 4 komada. Ovo će nam biti za one posne kanapeje. Imamo dve konzerve leblebije, hoćemo da pravimo humus. Ovo su spring rolls, kupljene u metrou i u fritezi kada se spreme budu baš dobre. Ovo su ikre, pa da, dovoljno su kupila. Imamo ovu škarpinu i masline i ovo je namaz od masline i mislim da je to. Evo, ovo smo izabrali za našeg dedu, ovo je za Nanu. I ovo je za drugog dedu. 21. decembar i došlo je vreme da spakujemo nešto od poklona. Jer je ovde apsolutni haos. E, ovo je poklon od mame i tate za Savu. Moram da pišćam tiho zato što je negdje u sobi. On je odgovor hteo da ima ovako crne ove šolje za kafu. A znate koliko je on obožavalac kafe. Uvek najviše poklona za one najmlađe. Sada pakujemo poklone za moju bratanicu i bratanica. Ovo smo pripremili za mog brata. Ovo je ona mirisna jelkica za automobil, ali on mnogo voli novac. Svi ga mi volimo, ali ne baš kao on. Tako da je ovo jedna vrsta sprdnje, a pravi poklon ćemo mu tek kupiti. Ovo je poklon za Snajku, samo ne znamo kako će ovo da se upakuje. Babi i dedi smo uzeli ove šolje koje imaju i onaj filter za čaj. Zato se da ne otvaram, sad da mi ne pravim haos. Zato što oni svakog jutra piju čaj od Lipe za smirenje. Evo nas na pijaci, došli smo da kupimo neko sveže povrće i suvo voće. Nakupovali smo se, ovo je preteško. Mama nosi isto. Evo, mama kaže da su ovde najjeftiniji pistači. Evo ga. Evo, sada je stigao poštar i ovo je poklon za Savu. Ja iskreno nisam znala koje da uzmem, čula sam da su ove najbolje, tako da sam ove i uzela. Kao što rekoh, moj brat mnogo voli pare. Stoga sam uzela evo jednu kasicu, a pored para voli i bicikle. Tako da sam eto spojila 2 u 1. Stavit ću mu unutra novac, ali ću mu malo otežati. Neću staviti jednu novčanicu, nego ću staviti više novčanica po 5 eura.
E pa ugrabio sam ja svojih 5 minuta da snimim svoj deo vloga. A ove godine sam ja odlučio da Adrijanu iznenadim sa dva poklona. Prvi je Givenchy Le Tardif, parfem za žene, kažu da je jako brutalan, onako senzualan i baš sa posebne prilike. A drugi je više onako praktične prirode, u pitanju je punjač za njen telefon iPhone, pošto ona već mjesecima nema svoj punjač, uzima od mene, a ne samo to, nego uzima i od drugih isto, a baterija joj je opet na nuli, tako da sam odlučio da više ne uzima od mene, nego da ima svoj punjač. E, sada ćemo vama i ja da spremimo paketiće za korinđaše. Nike smo pripremili jedan set, ovo je dinja, zato što ja dinju najviše volim, tako da mislim da će se baš obradovati. E, šta imamo ovdje? Mami smo kupili papir. Papir. A4 format. A4 format. Ali na tom papiru piše poklon voucher. Poklon voucher za dve osobe i uključuje sljedeće usluge. Noćenje na bazi polupansiona u komfort sobi, jedna noć. Ovo su Fruške terme, mi smo tamo bili i dopalo nam se, a mama i tata jako puno rade, tako da smo mislili da bi bilo najbolje da odu sami, da se osame i da eto provedu jednu noć zajedno bez nas. Ja koja pokušavam da skapiram šta se ovdje nalazi, šta je to meni Sava kupio? I ovim videom završavamo prvi deo božićnog vloga. U drugom delu vas čeka otvaranje poklona, spremanje hrane za božićnu trpezu i prosto kako mi slavimo Badnji dan i Božić. Hvala vam što ste gledali, ljubim vas.